kažeš prišao sam mu, nisi mu prišao. Imaš da moli ovako. Znači, da ga trebaš u levo, da ne ode u desno, ne preterano da mu prilaziš, da ti uđe u neki faul. Isto nalog Boričića, skansi ne preterano u njega, ali da budeš tu i da mu ne daš desno da napadne direktni korak. Pazi ovog malog prka da te ne isprobija, da te ne isprobija, nemoj mnogo da ga pritisneš, ali unazad, unazad. Rekom nam, stani ovoga Kustića, vodi računa, skok ti vodi računa, se ne valja. Ako se valja njega, mi smo dva mala, oni su njihova dva velika spolja. Tako da, imamo prvo. Ajmo, jako, ajmo, ajmo, ajmo!